Patrijarški dvor, fenomenalan, jako lepo građevina. Ulazak Zmajovin spomenik, ulazak u Zmajovinu ulicu, naravno sa riblje pijace i Zmajovine gimnazije. Saborna crkva u daljini, Novi Sad, predivan grad. Ja ovde živim skoro 40 godina. Divno se osjećam, divni su ljudi i niko nikog ne pita ko je i šta je i odakle je. Svi se lepo, lepo slažemo. Ulice su prazne jer je jutro, 10 sati, a prohladno je, bez snega. Inače je 24. januar. Preko leta ovde je puno stolova, gužve velike, kafići i fenomenalan grad. Ovo je ulica Svetozara Miletića. Stare građevine. Rasveta još stoji, nisu je skinuli, uveče je ovde sve sjajno, fenomenalno. U daljini se vidi pošta, katedrala je s moje desne strane. Pokazat ću vam jedan kibic prozor. To se tako ovde zove i u stara vremena su to prozori koji, gde ste mogli skriveni da gledate. To je kibic prozor. Zumirat ću samo njega. Ako mogu, tako je. To je kibic prozor. Fenomenalna ulica. Zmajovina. U daljini se vidi gradska kuća. Još uvek ima stolova i stolica napolju, jer sneg još nije pao, iako je danas 24. januar. Tu preko leta potražimo osveženje. Popijemo pokoji ladni sokić i uživamo. Prelepo nam je. Preprelepo. Novi Sad inače je jedan divan grad. Meni je bilo fenomenalno kad sam došla. Svi smo se lepo slagali i na mom radnom mestu, u komšiluku. Ovo je katedrala. Imamo, kao i u svakom gradu, ulične svirače. Ovo je gradska kuća kojoj se približava. Katedrala, centar, tri. Evo, ja bih ovde završila.
sa gradskom kućom